Dobar dan, dame i gospodo. Ovo nije Bravo show. Nije. Nije. Ali je nešto lepo. Aha, ali je nešto u trendu. Tako je, da. A šta ima lepše od života u trendu? Živeti sa ljudima koje voliš, raditi sa ljudima koje i tekako onako gotiviš. Aha. Eto, to je onako baš nešto lepo. Pa to je pravi život u trendu, ja bih to tako nazvala. Jeste. Jeste. E pa zato smo mi danas sa Vladom Stanojevićem i to ne slučajno baš ovde u naselju Belville. Vlado, jesi se ti to praktično preselio? Jeste, ja sam sa Crvenog krsta preselio na Novi Beograd zbog svoje devojke, odnosno Verenice. Aha. Tu je njen stan, tu je njen posao, tako da ja ne želim nekako da remetim taj njen mir. Da, ti si divan, ono supportive. A i tu mi je Pink preko Novog mosta. Aha, divno. Sve novo u vašem životu. Da vidimo mi taj prsten. Ja sam odmah počela maštam u svojoj svadbi. Hoćeš da skine majicu? U Srbiji novine prodaje definitivno sadržaj i pristup. Koko i koki. To je stvar opšte kulture i svako u skladu sa tim sebi organizuje taj dan. Još i mene našla da savršena žena je. Ajde, hoćemo da skinemo majicu. Ja se iskreno plašim da je to tako. Nije baš sve jedno da se odlučiš na takav korak. Joj, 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 joj. Ja se plašim i da gledam. Vlado, znači, u momačkom životu je došao kraj. Je došao kraj, da. Da. Ne želiš? A i dugo je trajao, ne želim, kako ne. Dovoljno je dugo trajao. Dugo je trajao, bio je onako kvalitetan, pravi onako momački, ali eto. Da. Nekako što se izlazilo, izlazilo se. Da. Bilo je nekih nezaboravnih noći, sjajnog nekog društva, onako. Da. Ali... Pa si sad morao sve da promeniš, te i navike i društvo, ili je društvo ostalo, ono, kako društvo reaguje na to? Hoće, kažem, mi su rekli, aj papučić, sad odjednom... Nisam ja promenio društvo. Društvo je ostalo isto. Aha. Neke navike i ja sam promenio, da. Možda bi sada malo ranije i ležem da spavam, jer ujutru imam neke obaveze, pa onda, znaš, ipak drugačije živiš sad, ne znam, 22-3 i sad, ne znam, 30-32, kao što, koliko imam ja. Da. Ali ne žalim se. Ne pada mi to teško. Nisam to radio na silu. Zato što bi to tako trebalo. Da. Nego eto, ja to tako osjećam. Osjetio si da ti je došlo vreme da se smiriš, što bi se reklo u muškom žargonu, jel da? Pa dobro, to je lepo čuti. Zapravo, naišao si na ženu svog života i posle ćemo da čujemo i sve te detalje, sve te ljubavi. Radoznala sam da vidim njen verenički prsten, da čujem kako se to sve odigralo. Prošle nedelje smo imali jednu emisiju gde smo malo onako kao bile cinične prema nekim muškarcima, tako u nekim zrelijim godinama koji se tako izigravaju mladiće, a sad me baš interesuje jedna prava ljubavna, ovako, fresh priča. Sad ćeš da čuješ. E, pa baš mi je zadovoljstvo što ćemo danas imati zaljubljeni par i pričati o srećnim ljubavima, ali ne samo o srećnim ljubavima, nego i o srećnim završecima nekih takmičenja evropskih, svetskih sa Ana Marijom Žujović i Vladom Stanojevićem. Ćao! Ćao! Ana Marija. Mogu te zovem Ana ili Marija? Svejedno, kako je lakše. Sa Vladom smo se već pozdravili, a sada mene prvo interesuje... Kakav je osjećaj biti evropska prvakinja u fitnessu i šta to zapravo znači? Da li si ti najveštija, najzgodnija, najjača, najviše fit, nigde nema milimetra, grama nekog viška? Šta si tu sve bodila, molim te? Pa, znaš kako, znači osjećaj je stvarno fenomenalan, ali doći do toga je težak put, naporan, iscrpljujući mnogo odricanja i onda se nekad pitam da li vredi odreći se svega toga. Ali kad pogledam na kraju, šta je... Ne, pati ona, ali pate i ljudi oko nje. Jesi osjeća to, da? Ne pati mnogo, ali za promenu, eto.
E, dobro, slušaj, ovako, da sam znala da ti je toliko duga kosa, ja bih stavila one neke ekstenzije, čisto da ne zaostajem za društvo. Ali kaži mi, kad ideš na ta takmičenja, jel možda imaš tako dugu kosu? Da, da. U tome je to? Ne, kada radim, znači kada je vežba u pitanju, onda obavezno ili je punđe ili je skupljen rep konjski, znači da mi ne smeta jer dosta akrobatike izvadim, ali kada izlazim u kupaćem kostimu, tu si preporučila ako na bujna ekstenzija, znači kako one Amerikanke imaju kose i kose, one na svoju ogromnu stave još šminka, frizura, sve to kod njih. Baš onako naglašeno. Znači, svi oni, to moraš isto da kažeš, svi oni vode sa sobom i svoje frizere i šminkere i ceo tim. A ti je sama našminka, šta je? Ili te Marija našminka? Sama se, učimo se, nazve, ona meni lepi trepavice, ona pa mi ispadne. Ne, ali dobro, ne. Ali sva sreća što si lepa, mlada, imaš dobar ten, i lepe zube, i lepe oči, i ne, šta tu ima samo? Mala, je li tako, Vlado? Eto. Šta ja da je još i mene našla, pa savršena žena ja znam. Pa to ti kaže, vidi, tebe usavršilo. Tako je. Dobro, jeste, malo je uticala, nije sad, često mi ljudi kažu, eto, ona te je naterala da vežbaš, ja sam od uvek vežbao. Ali sad sam onako malo redovniji, malo sam više... Vidi kako ti se preoblikovao, čovječe, izgledaš kao Mr. Fitness. Odmolim te da ga odmeriš. Ja ga spremam, inače za takmičenje, on to ne zna, ali ja ga potrebno onako spremam i onda sam u jednom kako idemo zajedno. Idemo zajedno u Vegas. Pa dobro, ne možeš ni ti sad, znaš, ono da odeš to sa verenikom koji nije fit. Da te obruka, mislim, da donese negativna brojanja, tako, Vlada? Tako je, tako je. Ne bih ni ja nju uvodio na televiziju, tako da snima emisija, da ne izgleda. Da nije fit. Dobro. Da nije mis. Da, dobro. Ali dobro, Vlado, kaži mi sad sve taj fokus pažnje na Ana Mariji. Da. Je li to neobično, jesi malo ljubomora ponekad kad svi kao, ja, Ana Marija. Pa jest, ljubomoran sam. A vidi u mene, jadna. Kad je snima kamera, ja ovako. A zato si morao da se razmataš, da? Tako je, da. Morao si i ti da se razmataš. Bio jedan intervju, čita sve pitanja o sportu, o mom poslu. Kaže, a gde sam ja ovdje? Niko ovdje ne spominje. Da vidimo mi taj prsten. Ja sam odmah počela maštam u svojoj svadbi. Pa hoćeš da skine majicu? U Srbiji novine prodaje definitivno sadržaj i pristup. Koko i koki. To je stvar opšte kulture i svako u skladu sa tim sebi organizuje taj dan. Ajde, hoćemo da skinemo majicu. Ja se iskreno plašim da je to tako. Nije baš sve jedno da se odlučiš na takav korak. Joj. Ja se plašim i da gledam. Pre godine dana sam primetio mašćenje, perut i opadanje kose. Prilikom učenja bih primetio da imam dlake na knjigama, posle spavanja u prilikom ustajanja bih primetio to isto i na jastuku. Posle nekog vremena to je počelo da mi zabrinjava. Počeo sam da koristim razne preparate, međutim to nije imalo neki efekat. Da bi od drugara sa fakulteta i preko reklama na TV-u čuo za Aeromatin. Posle 3 meseca korišćenja to se totalno regulisalo sve što se tiče samog opadanja i samog mašenja i peruti u kosi. Tako da ja Ervamatin mogu da preporučam svim ljudima koji imaju sličan problem kao što sam ja imao. Ervamatin Power Lotion uspešno zaustavlja opadanje kose i obnavlja folikulu dlake za ponovni i intenzivni rast kose. Deluje tako što širi periferne krvne sudove, poboljšava dotok hranjivih materija i kiseonika do korena dlake, sprečava štetno dejstvo hormona na koren kose i pospeše rast kose čak i kod osoba sa nepovoljnim genetskim predispozicijama, otklanja perut, masnoću i gljivične infekcije vlasišta. Ervamatin Power Lotion je prirodan preparat, nema kontraindikacije i mogu ga koristiti i muškarci i žene svih uzrasta. Ervamatin Power Lotion i Ervamatin Šampon. Pravo rešenje za vašu kosu. Nabavite u apoteci ili svakog dana putem telefona. Mene su dosta vezivali za te noćne klubove, za taj neki, da kažem, nezdrav život. Aha. I onda sam upoznao nju, pa smo napravili neku sredinu. Dobro, jel te zabranila da izlaziš kasno u noć? Ma nema zabrana kod nas. Nikako. Dobro, kasnije ćemo ljubavnu priču. Sednemo na tenane uz neko bezalkoholno piće koje nema mehuriće. Jel tako? Tako je, da. Jer kome još trebaju mehurići da mu bude ovoliki stomak. Pričat ćemo i o tome. Nego sam htjela sada da nam Ana Marija pokaže malo neke vežbe. Mi smo ovdje inače u tvom fitness studiju koji si nedavno otvorila. I čestitam ti. Hvala. Tako da Vlada sad nije htjela da nam
nam pokaže svoje zmijsko telo, Vlado, zašto? Mislim, osim što pa, se ono lepo vidi i kroz garderobu. Ako hoćeš da skine majicu, pa da nastavite dalje. Pa, to će biti taj izazov. Možda neke gledateljke ostanu tu do ovaj kraja. Tako, pa. Nećemo sve da otkrivamo sad. Mislim, nikad se ne zna. A sada saznajmo šta žene privuče na prvi pogled kod suprotnog pola. One to primete već na prvom susretu. Mnoge žene o svom potencijalnom dečku sude prema obući. Najveći broj pripadnica nežnijeg pola kao savršen izbor obući izabrale su starke, a razlog što ostavljaju utisak ležernosti i opuštenosti, a pritom su uvek u trendu. Na prvi pogled žene će obratiti pažnju i na higijenu tela, a ono što će posebno primetiti su telesni mirisi. Također na utisak će uticati i odnos muškarca sa svojim prijateljima. Kao privlačniji ocenile su muškarce koji su okruženi velikim društvom i imaju istaknutu ulogu u njemu. Evo nas kod Ana Marije Žujović u studiju. Ovde nećemo videti vežbe koje inače ona upražnjava za svoje takmičenja, je li tako? Da, ovo su više vežbe za figuru tela, za devojke koje žele da slušaju, da se zategnu. E, dobro. Evo da pogledamo kako izgledaju neke od tih vežbi zbog kojih ćete dobiti onu brazilsku zadnjicu, pretpostavljam, koja je sada toliko u trendu. U ostalom, ditka linija i fitness je uvek poželjan. Ajde da vidimo, pošto će ti vibrira glas ako mi budeš pričala u isto vreme dok to radiš. Da. E, ako za gornji deo tela? Ovo su za ruke, na primjer. Možemo da radimo obične sklekove. To je još zanimljivo da se tebi ne ocrtavaju toliko mišići, a ipak si evropska prvakinja u fitnessu. Moraš da mi objasniš kako to. Sad se ne ocrtavaju, znači da odradim jedan full trening da vidiš kako je to. Aha! Mislim, ocrtavaju se, ali ne ono, znaš, na onaj način kako bismo mi zamislili nekoga ko je Miss Fitness. To je nekada bilo stvarno, znaš, ono ko muškarci. Sad je već podeljeno onako malo. Moja glavna scena jeste ta koreografija. Aha. A kasnije u kupaće kostimu se izlazi, često se vidi samo da je devojka fit. Moram da napomenem da ovo ovde to nisi ti, zato što Vlada je bio izričit. Ova može da proći. Da. Ipak, znaš kako Srbija ne podnosi toliko zgodno i vitko telo. Ipak tricač ne... mogu da vide, ali ovo ostalo. Da, ovo ostalo. Ja sam želela ovako neku sliku, ali je baš dobranije. Lepo si rekla. Čekaj, pa šta bi rekli i mama i to, sestra i cijel? Jeste, pa da. Šta bi rekli ovi tvoje školski drugari? Ovo vidi snajku, šta radi, pa da. Vas pune u kreme koje prave kod lokalnog farmaceuta u apoteci, koje su mnogo bolje od onih koje kupujemo za skupe pare u inostranstvu. E, ali ovde sada pored mene se nalazi jedna dama koja se zove Jara Švarc i koja proizvodi ručno preparate pod robnom markom Purple Rain. Inače je profesor na tehnološkom fakultetu, ali gostuje širom sveta držeći predavanja o tome kako da neke mikrosastojke integrišemo u čudotvorne kreme od kojih ćemo duže biti lepše i mlađe i koje će dati brze efekte. Do sada je razvijeno preko 50 različitih formulacija. Formulacije su koncipirane tako da daju rezultate u što je moguće kraćem roku, čak i za teška stanja kože kao što su strije, kao što su celulit, kao što su hiperpigmentacija. Znači fleke. Tako je. I svi proizvodi se izrađuju ručno i ne samo to, nego i mnogi sastojci koji su ključni, kao što su biljni ekstrakti, se također izrađuju ručno, moji su rukodelo, jer naš moto je da mi volimo da znamo šta je to što se nalazi u našim proizvodima. Recimo, ovo je hijaluronski serum. Hijaluronski serum je visoko koncentrisan serum koji je sačinjen od hijaluronskih filera. Manje molekulske mase, molekuli su sposobni da se ponašaju suštinski kao fileri i da prodiru u kožu
ponašajući se kao fileri i ispokušavajući fine bure. Međutim, potrebni su nam u ovoj jednoj kompoziciji i molekuli veće molekulske mase, jer njihova uloga je da hidriraju 24 časa našu kožu. Ovaj serum je moguće izraditi i uz neke dodatne sastojke kao što je botoks, protein. Botoks sam po sebi ne bi mogao da promeni kroz kožu. Ne, može on se koristi injekcijono. Međutim, ova delikatna forma proteina koja se vezuje za iste receptore i delikatno ispupčuje našu kožu izglađujući naše bore. Jaro, kako reaguje to nano zlato koje se nalazi u vašoj nano kremi, odnosno na koji način te čestice zlata mogu uopšte da prodru u kožu i da stimulišu taj kolagen da se luči kako bi koža bila jedrija i mlađa? Kažemo nano krema, reč je o adekvatnoj formi nano zlata, reč je o nano česticama zlata u opsegu od 20 do 100 nanometara, jer je to jedina forma jednog plemenitog inertnog metala kao što je zlato, koja zaista može ispoljiti neke pozitivne efekte. Ako se setite nekad ranije glumice, pa možda čak i danas, ugrađivale su zlatne niti, pošto telo osjeća da je strani element u pitanju, bori se sintezom kolagena. E sad zamislite, pošto su niti samo mestimično umetnute, sad zamislite ravnomerne efekte kada vam je celo lice tim nano česticama prosto obasuto i pokreće tu sintezu kolagena, znači ravnomerno celom površinom. Sada te molim da nam ti izvedeš, ako jole možeš ovde u ovom prostoru, nešto od tih tvojih veština. Jel da? Da, u kojima se takmičiš. Znači, Miss Fitness Evrope, sada uskoro braniš titulu evropsku i boriš se za svetsko zlato. Joj, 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 joj. Ja se plašim i da gledam. Bravo. Ovo je dobro. Bravo, ljube. Dobro je da ovo deca ne gledaju, da pokušavaju kod kuće. Da, ono pokušavaju kod kuće. Ana Marija Žujević, žena koja je zvanično najviše fit u našoj zemlji, ne samo u našoj zemlji, nego u celoj Evropi, i koja je peta u svetu po fitnessu, i Vlada Stanojević. Koji ne zaostaje uopšte? Koji ne zaostaje, tako je, vidi, uzem i reč iz uopšte. Dobro, Vlada, stvarno, ja mislim da si morao da se ovaj preoblikuješ, jel tako, da bi mogao da pariraš takve devojice. Ja kao da sam izgledao ne znam kako, pa sad kao izgledam. Ne, naravno, ti si super izgledao i ranije, i ja da vam kažem, dragi gledateljke, uživo izgleda mnogo bolje. Da. Aj sad ti uzvrati nekim komplimentom. Hvala. Mislim, ne kažem ja ovo tebi sve slučajno, a ja? Srpsko tržište postaje bogatije za još jedan modni magazin, to je Harper's Bazaar. Posle mnogo godina spekulacija da će se Harper's Bazaar pojaviti u Srbiji, on se ipak pojavio i Atika Media Srbija je odlučila da pokrene najprestižniji modni magazin na svetu, a to je Harper's Bazaar. On nije samo modni, on je i lifestyle magazin. On izlazi već 147 godina u kontinuitetu. Harper's Bazaar na jedan inteligentan, inovativan i inspirativan način prikazuje modu, lifestyle, ali jednako i kulturu, lepotu življenja, lepotu, destinacije, dizajn, gastronomiju i pokriva sve ono što praktično čini život neke savremene, moderne, urbane, obrazovane žene. Na naslovnici srpskog Harper's Bazaara će se naći jedan od ikon modela. Biće Klaudija Šifer. O da, ona se sad vratila, tačno, najveći par nekih kampanja odradila, tako da povrata Klaudije Šifer. U Total Chanel luku. U Total, jeste Chanel luku. A evo, ti si neko ko je već dugi niz godina stvarno u tom modnom svetu i neko ko je bio i urednik nekih raznih magazina. Pa kaži mi, šta je to što u Srbiji prodaje novine? I ko je to u stvari? U Srbiji novine prodaje definitivno sadržaj i pristup, brand prodaje. Koliko god mi bili možda ne toliko imućna, neću da kažem siromašna populacija, volimo lepe stvari. Magazini ne moraju uvek da
budu cash and carry da imaju takav sadržaj, nego jednostavno mogu da prodaju snove. I mi gledamo druge magazine i ne možemo sve da kupimo, ali ih opet volimo. U okviru četvrte svetske turneje, najuspešnija klasično pop grupa današnjice Il Divo nastupit će u Beogradu 24. septembra u Kombank Areni. Ova popularna četvorka, poznata po kombinovanju različitih muzičkih stilova, turnejom A Musical Affair obeležava desetogodišnjicu uspešne karijere. Na ovoj turneji promovišu i svoj šesti istoimeni album, koji je njihova prva kompilacija sa pesmama iz čuvenih brodvejskih musicala Phantom iz opere, Carousel i West Side Story, i dueti sa zvezdama kao što su Barbara Streisand i Nicole Scherzinger. Na sceni Kombank Arene momcima iz Il Divo pridružit će se i zvezda Disneyevih filmova Lea Salonga i simfonijski orkestar sa preko 30 članova. Perionica veša Clean Room. Postojimo da bi našim klijentima omogućili najbolju profesionalnu uslugu naše delatnosti. U svakom trenutku možete računati na pranje, peglanje, osvežavanje američkim programom, uslužno hemijsko čišćenje i sve druge usluge vezane za vaš veš. Možete doći kod nas, ali ako vam je to problem, mi smo vam na raspolaganju i čekamo vaš poziv, jer dogovor je sastavni deo našeg poslovanja. U našoj perionici Clean Room radimo s profesionalnim američkim mašinama. Koristimo samo najbolje preparate za održavanje, Ariel Persil Dash, kao i niz fantastičnih bioloških sredstava. Uživamo u dobro obavljenom poslu zadovoljnim klijentima. Volimo posao koji radimo i poštujemo svoje klijente i njihovo vreme. Naš tim vas srdačno očekuje. Hotelima nudimo kvalitetnu, brzu i profesionalnu uslugu po nemačkoj recepturi. Vaš Clean Room. Da vidimo mi taj prsten. Ja sam odmah počela maštam u svojoj svadbi. Koko i koki. To je stvar opšte kulture i svako u skladu sa tim sebi organizuje taj dan. Ajde, hoćemo da skinemo majice. Ja se iskreno plašim da je to tako. Nije baš sve jedno da se odlučiš na takav korak. Sa Ana Marijom Žujević i Vladimirom Stanojevićem na kafi, odnosno sad ćemo malo da pričamo o onim ljubavnim stvarima. Prvo, čestitam što ste se verili. Hvala, hvala. A drugo, molim te da vidimo mi taj prsten. Pa dobro, kaži mi, kad se on našao u toj čaši šampanjca, dobro da ti nisi eksirala šampanjaca, sreća pa ne pije na eks, i snimila si prsten unutra. Yes. Kako je to bilo? Ja tek kada sam uzela čašu, kada sam nalila, znači onda sam videla na dnu čaše nešto sije. Ali kažem, to je dobro uradio, pošto ja ne pijem alkohol, da sam prvo morala popijem pa da kažem da. Znači je smišljeno. Prvo je htio da te napije. Malo da se opusti, da. Da, ja sam bila u šoku, u panici, suze, smeh, pomešana osjećanja. A čekaj, jesi se nadala, jel nešto nagoveštavalo tu prosidbu?
Ne, stvarno nisam. I zanimljivo je što su svi oko mene to znali. Znači, moje drugarice, njegovo društvo, svi su bili upućeni, čak su moje drugarice i znale kako izgleda prste. Ja sam se konsultovao sa njima, zbog, nisam znao kakav model da uzmem. Tako da je bilo nešto srednje. Bile su u stvari tri modela. Jedan je bio onako, što se kaže, prenabuđen, ali ovaj može da nosi u svakoj kombinaciji. Ja. Zato sam se odlučio za njega. Ali to je bio najuži model. Ali ćemo morati malo da ga još sredimo. Da, pa divno. Ti jesi fit, ali imaš fine, tanke prste. Ne zaboravim. Ti, Vlado, jesi imao, kako sad si se tu odlučio na taj gest, koliko si morao da razmišljaš, da li da je zaprosiš, pa onda kako je to iz muškog ugla, jesi imao tremu, iako si znao da se puno volite, ipak kako si se ti osjećao u svemu tome? Znao sam, imao sam tremu, naravno, da. Nije baš sve jedno da se odlučiš na takav korak. Mi smo bili 8 dana na tom krstarenju, ja sam poslednji dan ostavio za to. Sve vreme si krio prsten u sobi, Da. Strepići da ga neka slučajno ne ukrade. Među svojim stvarima, da. I onda se tako eto desilo... Tako u onom filmu, znaš kad isto tako idu pa ovaj izgubi prsten pa ide da kupuje drugi. Nije baš da to došlo. Hvala Bogu, ali ostavio sam to za poslednji dan, trebalo mi je malo da se smirim, malo sa sobom, da budem 100% siguran da ja to želim. Ne kažem da nisam to hteo. To je zajedničko putovanje prvo. Aha. Vada testirao da vidi kako će da mu odgovara. Ne, ali najkomplikovanije je bilo organizovati to, sad staviti prsten u šampanjac. Koga pitati za to? Mi, pošto smo non-stop bili tamo zajedno, nisam nikog znao na tom kruzeru. I ipak sam nekako uspeo sve to da organizujem. Ali sam provalila sam. Posle sam rekla da mi je jako čudno bilo da rekao je idem ja kao do toaleta i vratio se jako brzo. Da, a za to vreme sam u stvari otišao kod ovog osoblja da im kažem šta ja u stvari hoću, da im dam prsten, da... Aha, da, a meni je bilo to prvo čudno i onda donosi konobar šampanjac, da nismo naručili šampanjac, što će sad šampanjac. Vidim ja nešto, ali ni slutila nisam da je... A u tom trenutku se zabavljate 5 meseci, tako? Da. Mm-hmm. Tako nešto, da. Aha, da. Lepo. Dobro, kaži mi, sad zakazali ste tek za sledeću jesen venčanje? Termin je bio mnogo ranije, zato što prosto veritba je dakle, bila u 1. avgusta. Mislili smo već na proleće da organizujemo svadbu, ali zbog njenih takmičenja ne može da se opusti, ipak je to i pritisak i treba to lepo organizovati i ona treba da bude opuštena i spremna za te takmičenje, tako da smo ostavili za sljedeću godinu, dakle septembar sljedećeg godina. Jao, mnogo bre daleko, čoveš. Šta će se sve desiti? Pa to, ja se to uvijek plašim kad čujem da neko zakazao za godinu dana, da ne dođe do nekog razlaza. Pa dobro, nije ni loš. A mislim, nije ni loš možda taj veranički staž, jel? Da. Iskušenje. Jeste, provera. A tako? Da. Sve što je potrebno za organizaciju venčanja sa stilom, budući mladenci mogli su da pronađu na drugom poredu u Wannabe Bride Weekendu, koji je održan početkom septembra u hotelu Crown Plaza. Nađa, šta je to što vaše čitateljke najviše interesuje kada su venčanice u pitanju? Definitivno sada više nije toliko aktualno biti u beloj haljini, nego treba malo i eksperimentisati, jer zapravo i venčanica treba da odlazi lični stil mlade. Uvek sam zamišljala sebe u nekoj lepoj haljini koja će da istakne ženstvenost, u kojoj se osjećam posebno, koja je drugačija, ali opet da ne bude prenakićena. I to ne volim kad ima previše svega. Ova njegova haljina stvarno odiše prvenstveno elegancijom. Tu je blaga doza seksipila sa ovim izrezima sa strane, ali sasvim dovoljno. Kreni se, molim te. Tako, sad se videlo sve to. Neizbježno pitanje koje mi se nameće je taj stres, pošto kažu da koliko je to srećan dan i koliko uživaju gosti u tom danu, mladenci su pod neviđenim opterećenjem. Da, to jeste istina, ali ja zaista mislim da oni kada to organizuju bi trebalo da organizuju tako da se oni lepo provedu. Ja se iskreno plašim da je to tako i sve ću učiniti da ne bude tako, pa po cenu da ne pravim svadbu i da ne pravim veliku svadbu, nego da napravim žurku za svoje prijatelje i najbliže. Kako sam se obukla danas u ovu haljinu, ja sam odmah počela maštam u svojoj svadbi. Koliko je devojkama bitna udobnost taj dan?
Pa ja to mislim da to zavisi od devojke. Neke su spremne baš da se da istrpe i da obuku nešto što im zaista nije udobno i prijetno. Baš sam nešto razmišljala kako mi je najveća briga i to kako da venčanica nešto ne bocka, ne žulja, to ispod te postave. U ovakvoj venčanici nema potrebe ni da se presvlačiš nešto kasnije, ono kraće i te varijante za žurku i za igranje. Ja mislim da je to jedan od najvažnijih trenutaka u njihovom životu kada govorimo o njima i pogotovo kada je mlada u pitanju, to je jedno od najvažnijih haljina u životu koje će poneti i ona zaista treba da bude drugačija. To je stvar opšte kulture i svako u skladu sa tim sebi organizuje taj dan. Ja u skladu sa sobom predlažem ženama da to urade ovako, tako da eto, to je to. Naravno, to nije sve što se nalazi u ponudi, ali ovo je u svakom slučaju nešto što je u ovom trenutku nešto najlepše što imam da prikažem. Ono što moram da primetim da sve više muškaraca nosi strukirana odela i da zaista prate trendove, to se može videti i na ulicama nevezano kada se govori o stilu muškaraca u gradu. Strukirana odela, tanke kravate, to je ono što je onako neka sada, mislim, već postala klasika. Eksperimentišu li možda oni sa bojama ili crna klasična uvek ima prođu? Pa ja mislim da je crna i siva još uvek za muškarce u Srbiji dovoljan eksperiment. Vi sad mislite na njenoj ruci to bude to Vladimir. Međutim, kad si se tetovirala to? Prošle godine u Las Vegasu. Aha, znači kada si naslutila da će ti se Verenik zvati na V? Jes, prošle godine u Las Vegasu sam istetovirala to Viktori i rekla sam, pošto sam bila peta, kada budem pobedila sledeći put, dignuću pehar u desnoj ruci, dok ne bude bilo prvo mesto, dizaću levo. I prvo takmičenje koje sam otišla, osvojila sam prvo mesto i onda sam sam ponosno digla pehar u desnoj ruci sa tim Viktorijom. Da. Viktor ili pobeda, za one koji ne znaju engleski. Dobro, jel si malo brifovao šta ćete odgovoriti tamo kad dođe ovaj... Kad uđe među prvih pet na svetskom finalu, pa kad je postavio ona pitanja čuvena. Ali to su pitanja iznenađenja, znaš. Aha. To, prosto ona ne zna, ne možeš unapred da znaš. Ne mogu da znam, čak nije ni vezano za fitness nekada, nego šta je po tebi sreća ili princip kojim se vodiš u životu. Mir u svetu. Naravno. Ne, ali oni se super snalazi, kao što vidiš i pred kamerom, tako da, i koji gleda je javni nastup, tako da eto, i nešto sam i ja njim naučio. E pa dobro, e sad idemo na neko bezalkoholno piće bez mekurića. Može? Može. Koko? Ješ pomeo ja. E, vidi kako maže šapicu manđo. Jao, ja gledam. Koko i Koki. Da. Vidi kako se oni lepo slažu. Rep kakav. Vi ih ostavite tako zajedno kod kuće. I oni ništa. Ništa. Ne potuku se. Pa malo mu Koko skače po glavi, ali on je... On beži. On je kule. Šećera. Kažete mi ko je prvi došao, mislim, ovaj, Koko ili Koki? Koki. Koki je star, on već ima 6 godina, a Koko je nova, ona već godinu dana kod nas. O, Anđe, i znači, kaže mi, je li on bio ljubomoran kad je došao na rad? Jest, moram da priznam da jeste. I stalno hoće da se mazi on, ja kad krenem nju da mazim, on se gura, onako, ljubomoran je mnogo. Ali čekaj, ljubomoran je kad Vlada krene mene da ljubi. Znam, tako je naše kuće, pa čim se neko grli, mi imamo čivavu patuljestu, ona odmah grebe i ona hoće da učestvuje. Hoće da bude deo zabave. Mnogo je sladak samo, da ti kažem, moja čivava je duplo manja od ove vaše i u pitanju je ženka. A znači, to kad se kaže, slažu se ko pas i mačka, jel ove i se njih dvoje stvarno, mislim, dobro slažu, nije baš... Ali se dobro slažu, stvarno se dobro, zato što su odrasli, odnosno koliko je odrasla sa njim. Anđe, koliko je sladak. Ja sad htedu da pitam ovaj, da li su ovo, kad izbi ovo naslov, da su ovo Vladini mišići, pa vidim nisu, nego je Ronaldo. Hajde da uporedim, a kaži mi, Vladini, ovo je tvoj slično, ovaj, san. Ja to ne, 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 ja nemam, ja nema idola, ali... Nemaš idola. Ovaj, pa dobro, nisam ja daleko od ovog, šta. Aha. Pa nije. Pa čekaj, ja sam htjela da ga izazovem. Ajde, hoćemo da skinemo majicu. Sada odmah, jel? Pa, odmah. Odmah ili sad. Izaberite sami. Jako je. Hoćeš odmah ili sad da se skineš? Ovaj...
Ovo je inače ovako deo. Ovo je inače reality trend. Aha, dobro. Pa čekajte, žena puša. Buduća žena. E, mora da se videte, mišići. E, dok se ti stavljavajte, da ja kažem, aj, ti to važno da nam pokažeš, da smo mi trenutno kod Ana Marije Žujević i Vlade Stanojevića u kućnoj atmosferi, što ste mogli da zaključite. Vlado, ćeš tamo da se sakriješ pa da izađeš samo slučajno kao ajde, ispod uša. Idem ja, vi ovaj se prehali. Dođe posle sad, ali nemoj iznenadi nas, molim te da se vidite to važno. Ana Marija, kaži ti meni, ovo su tvoje priznanja. Pa odakle da počnemo? Pa ovako, da počnemo od evropskog prvenstva, koji je inače moj prvi pehar. Znači, Rim. Evo, upravo pokušamo da ubedimo Vlado Stanojevića, da nam pokaže pločice, ali ne pločice u kupatilu. Možda ih nema, pa zato neće. Vlado. Uverit ćete se. Ajde, eto, izazvali smo ga. Tako se njih dvoje takmiče po ceo dan, dragi gledoci. A da se mi vratimo dok nas Vlada ne bude iznenadio, znači, evropsko prvenstvo, tu si šampionka prošle godine, sad braniš titulu. Prošle godine i to je moj prvi pehar. Bez Viktori, nisam tada imala Viktori. Posle toga sam otišla na svetsko prvenstvo u Vegas i tu sam bila peta. Ovo je sa svetskog prvenstva. Peta na svetu, a prvi put se pojavila, to je super. Peta. Nakon toga već Rimini je bio, evo ga ovde, prvo mesto. To je evropski kup. I Helsinki prvo mesto. Ovo mi je najbolji pehar. Bilo je teško da ga prenesem jer, uzmi, kako je teško. Heavy. Pa boga mi jeste da ti kažem, ne sme u ovih. Ne sme. Mislim, mora u prtljažnik dole. Da, i posljednje je Miami, treće mesto. I sad, pošto je ovo bilo peto, ovo je bilo treće, ja se nadam da će sad neko prvo mesto. Tako je, ali ja sad očekujem da se pojavi tvoj najveći trofej. Tadam! Vlado Stanojević. Najveći trofej Ana Marije Žujović. Evo kako, našto sve žene su u stanju da... Da ne vezu. Nisi se skinuo? Čekaj, nešto mašaj se. E, nemoj sad da radiš klekove. Čekaj da te napravim. Stavno da napravim nešto, da ne bude banalno da ja izlazim go. Pa nemoj go do pola, samo do pojazna. Ne, ajde zavrnemo. Ovo Vlado ipak ide pre podne, nemoj skoro, mislim, deca gledaju. Ali daj, Ana Marija, bolje ti da pokažeš tu njegovu tetovažu, on neće da, definitivno neće da se skije. Wow. Vidi, ja imam slabo srce, ja neću ovo da gledam. A možeš ti svoje? Šalim se, nemam, Bogu hvala. Hajde pokaži ti svoju da vidimo šta vam to piše. E, ovo je pravi izazov bio, koji ima jači trbušnjaki. E, dobro, znači šta tu piše? To je datum kada ste se, počne se zabavljate. Da, jeste, da. To je infinity and beyond. Znači do beskonačnosti i dalje. E pa bravo, to je baš lepo bilo. Iako im je dodeljen naziv jači pol, i muškarce muče strahovi u vezi, a magazin Women's Life otkrio je najčešće probleme sa kojima se susreću. Jedan od najčešćih muških strahova vezan je za njihove seksualne apetite. Pripadnike jačeg pola plaši da li bi njihove seksualne želje partnerke mogle da prestraše ili odbiju, pa se najveći broj njih ustručava da pred ženom otkrije svoje fantazije. Strah koji muškarci retko priznaju, a za koji psiholozi tvrde da je jedan od najučestalijih, vezan je za to kakav utisak o njima imaju drugi muškarci. Stereotipno verovanje da je muškarac taj koji treba da izdržava porodicu, da treba da uvek bude jak i da nikad ne pokazuje svoje strahove, prilično opterećuje jači pol. Muškarci se plaše da će, ukoliko ne ispunjavaju ove uslove, izgledati nesposobno i manje privlačno u odnosu na konkurenciju. Psiholozi preporučuju damama da sa svojim izabranicima razgovaraju, pokažu im svoju podršku i istaknu sve njihove kvalitete koje i same vrednuju kod njih. To je ta srećna porodica, Stanojević-Žujović, tačnije Žujović-Stanojević. Tako je, Koki i Koko. E pa dobro, Vlado, kaži mi, ti si u miraz dobio ove kućne ljubimce, je li tako? Eto, nadazvam se nečem drugom, ali dobro, dobio sam kuću. Da, neko dobije u zlatu, neko u hartijama od vrednosti, a neko u kuću. Nešto ovako čupao. Nešto ovako čupao. Neko u onoj organima, posteljinama, znaš već kako se to ranije spremalo. Da. Dobro, znači kako si se ti sa njima složio? Ja sam... Vidi, gledaj kako se ovim češkoj, gledaj. Ovako, Koki je, kao što se vidi, jedna vrlo mirna kuca.
njegov život se ovaj sastoji u tome da samo nešto lepo klopa, da se malo prošeta napolju i da se mas. Onako ratoborne. I da se mas. Dok kad je Koko u pitanju, je potpuno drugačija situacija. Ne mogu da spavam od nje. Što, dođe, skače mi po glavi, da. Jao, Bože. Tako da imam problem sa njom. Ona je kao igračka, ne. Ali možda zato što je mala. Ona je kao igračka, stvarno. Pufra mala. Ma preslatka si, ali ja čim vidim ove dlake po tebi, znači ja već imam u grlu osjećaj da mi je ušla dlaka. Vlado, ti si se adaptirao sve sve. Pa, eto, moram, šta. Ko me pita? To je taj kompromis. Eto, dragi gledalci, kakav je brak. Brak vam je, vi ste još čak niste ni u braku, ali već pristajete na kompromise. Kao naše deca. To mi je drago da čujem. Međutim, ja moram samo da kažem, meni ništa drugo ne preostaje da ja uzmem ovaj čips, pošto nemate trećeg kućnog ljubimca. Ne kažem to slučajno, Vlado, kakav je ovo čips? Ana Marija, jesi ti ovo videla uopšte? Gledala se utakmica sinoć, pa eto, morali smo. Dobro, dobro, jer ja znam da je Ana Marija tebe dovela u red, tako evo, da... Evo, ovo je moje, evo. Što se tiče tih... Ovo je moje. Aha, ti si gri... Indijski orah. Dobro, vodi računa, nemoj puno. Od njega se zgrušava krv. To da znaju oni koji imaju problem sa krvlju, ovo indijski orah ima puno vitamina K. Jedite ga umereno. Ja sada iskoristim malo priliku da solim pamet, pošto silom prilika sam se naučila iz ličnog primera šta treba, šta ne. Jedna šaka je to. To je okej, znači ne treba ono 100 grama pojesti i 200, ne samo zato što je kalorično, nego i zato što stvarno utiče na ovaj gustinu krvi. To da znaš šta treba, šta ne treba, se vidi na tebi. Zaista izgledaš fenomenalno. E, to sad ono kompliment. E, pa Vlado, stvarno sad preteruješ. Hvala ti. To je zaista tako, to je zaista. Hvala na komplimentu, pa eto. Ovaj život u trendu nalaže da se bude u trendu, a mi sada, hvala vam što ste nas primili ovde, što ste nam ukazali gostoprimstvo, ja bih ipak da idemo na kafu tu u jedan od ovih obližnjih lokala, ima ih puno, pa da tamo ispričamo ljubavnu priču. Eksperti za emotivne veze otkrili su za Women's Health magazine koja su tri najčešće problema u partnerskom odnosu u kojima je potrebno napraviti kompromis da bi veza bila uspešna. Jedan od najčešćih problema kod većine parova je učestalost seksualnih odnosa. Uzrok razdora u najvećem broju slučajeva su različiti seksualni apetiti kao i zauzetost. Ljubavni terapeuti predlažu da otvoreno razgovarate o ovom problemu jer je seks važan za održavanje harmonije u vezi. Drugi problem koji se najčešće javlja kod parova koji su se tek venčali ili počeli da žive zajedno su posete rodbine. Potrebno je da se na vreme dogovorite kada i koliko ćete često primati posete roditelja i rođaka, kao i koliko ćete ih vi često posećivati, čak i ako se ne slažete dobro sa porodicom svoje druge polovine. Za uspeh veze ključno je i to da imate slično mišljenje oko toga kada treba štediti, a kada trošiti, odnosno da pronađete zlatnu sredinu kako niko ne bi bio uskraćen. Gde se desilo, u kom gradu, pošto krstarenje, bili ste svakog dana u drugom gradu, u kom gradu si odlučio da je zaprosiš jutro? Dakle, osam dana krstarili smo zapadnim Mediteranom, Italija, Tunis, Francuska, Španija. I veredba se desila između Valencije i Marseja, je li tako? Da. Tako da tu smo negdje bili. Tu smo negdje, ne znamo ni mi tačno gde smo bili. Aha, na gala večeri. A što se tiče svadbe, već sve znate, jel? Pa, najbitnije znamo. Mm-hmm. Ono što mi u stvari hoćemo, to je u stvari ono što ona hoće, a ja sam tu naravno da je to ispunim. Znamo te neke najbitnije stvari. Gde će se održati svadba? Znači, ipak znamo gde će. Ajde sad za kamerama. Pa rekla je da ima još dosta vremena taj verenički staž, dosta se toga možda i promeniti. Iskušenje, slušaj, sad još uvek traje ona faza idealizacije, tako da vodite računa. Kažite mi, kako ste vi shvatili uopšte da ste jedno za drugo? I si ti shvatila, pre svega, pošto on odlučio da te zaprosi, on je očigledno bio siguran da si ti ta žena. A kaži mi, da li si ti onako... Već kad ste se upoznali, kad ste počeli zabavljati, negde osetila da je to... E, da čujem. Mi čim smo krenuli da se zabavljamo, videla sam da nas dosta stvari interesuje, da su zajednička interesovanja, da me podržava u nekim stvarima. Čak što više nekada on kad zamisli nešto, ja kažem, kaže, moguće, ja sam to zamislio. Stvarno smo dosta isti, a s druge strane smo dosta i različiti.
I tek kada sam dobila taj prsten, onda sam shvatila, mislim da je to to. Mm. Da kad sam rekla to da, ja sam tu u posvijesti imala nešto, ali kad sam izgovorila to da, to je bilo ono. Ona ima taj takmičarski duh u sebi. Šta god da je se desi u životu, ona sad gleda kako da se ona takmiči sa tim da ona bude bolja. Prosto je taj tip. Aha. Taj tip, takva osoba. Jeste, zaista je tako. Misliš, ono sinoć moja bolja. Ona voli, da. Znači, non stop upoređuje nešto. Aha, će vam to takmičenje teško pasti nadalje i u buduće ili naprotiv ti voliš? Ne, meni je to super. Zato što ja guram nju da bude što bolja, odnosno ona meni. Tako da je to sjajna kombinacija. Čak 44% budućih mladi izjavilo je da bi dan pre venčanja bile spremne da se upuste u avanturu sa omiljenim poznatim muškarcem, pokazalo je istraživanje sprovedeno u Britaniji. Poslednju avanturu pre braka 17% ispitanica imalo bi i sa bivšim dečkom, dok bi se 5% njih upustilo u aferu sa venčanim kumom. Ova anketa pokazala je i da se današnji parovi sve manje pridržavaju tradicije, pa tako 38% parova misli da je rađanje dece pre braka u redu. Iznenađenje predstavlja i podatak da bi se prilikom udaje gotovo 2/3 žena odlučile da uzmu partnerovo prezime, dok će se tek 17% njih odlučiti da uz partnerovo zadrže i svoje prezime. Tako sad o tom Bravo šou i uopšte po prirode svog posla neprekidno okružen novim i novim atraktivnim devojkama, pripadnicama suprotnog pola. Ti ga sredila sve bolji mišići. Nemam problem sa tim. On vodi Stat 2 i ja par puta sam mu i rekla da treba da bude u okruženju sa lepim devojkama mnogo lepše emisija kada su tu neke misice. Tako to je baš vidim da je on onako srećen, zadovoljan kada je među svim tim. Na svom sam terenu, znaš kad sam bilo. Ali zato u pauzama odmah. Ko ti je ova? Ja da, jel ima i noga? Ne, nije stvarno. Ja sam siguran da će sledeće... Kad izdala je reklamni blok. Da. Siguran sam da će sledeće pitanje biti vezano za ljubomoru. Ona uopšte nije ljubomora, jesam u pravu. A ti? Ne dajemo, prosto, nema razloga da budemo ljubomora ni ja, ni ona. Prosto ne daje mi povoda za to. Dobro, za sada se još uvek ludo volite. A jel ludo se volite ili racionalno, kažite mi? Ludo. Pa mladi ste. Samo ludo postoji. Mladost, ludost. Da. Marija 24, ti Vlado 32. Znači, oženit ćeš se kad budeš imao 33, to su te sudbinske Hristove godine. Da. Sve ste vi to lepo isplanirali, meni je to zbog toga mnogo drago. Šta je rekla buduća svekrva? Jeste se upoznala? Jesmo. I ja mislim da sam položila taj test, jer stvarno sam prezadovoljna. Pozdrav za gospođu mamu, jel? Da, bili smo u Trsteniku. Moja mama i moja sestra su eto dočekali, naravno moja sestričina, i onako dopala im se, znaš. Pričali smo mi posle toga, znaš, kada smo se vratili. Ne, pitaju non stop za nju, tako da to je jedan od onog glavnih tih nekih znakova da im se, da im se dopala i da im odgovara moj izbor. Dok je on već redovan gost kod mojih. Znači, par puta je bio. A tvoji kako su reagovali? Prezadovoljni su stvarno. Čim su ga zvali drugi, treći i četvrti put, znam da je prošao sve moguće testove. Regulisao sam dosta iskren. Da li vas dvoje uopšte jedete nešto što i svi normalni ljudi? Hleb smo izbacili skroz. Da, dobro. Čak ni oni neki raženi integralni i to, jel? Ne, nema potrebe. Pa kako ga zamenjujete? Pa ako, na primjer, ako je ručak koji ja ne kuvam sad, obavezno uzmemo neki pirinač, eventualno kuvani krompir, zavisi povrća dosta. Znači, umjesto hleba, druge vrste ugljenih hidrata, dobro. Za doručak, na primjer, jedan nešto što sam jeo pre možda 30 godina, nekada kaša ili ta. Četko nije želeo da proba uopšte. Ali to je super, ja to isto jedem.
baš je ukusno. Može da se pravi i kao slana ako kupiš onu nezaslađenu. Yes. To može da bude baš ono interesantno. Znači. I super mi je svako jutro. Da. Aha. I onda je posle toga obavezno gladan. Primjer što si meni njemu dala jedan dan u nedelji, na primjer da to bude nedelja, kada može da jede šta hoće. To mi je omiljeni dan. Nedelja mi je omiljeni dan u nedelju. To su te tolerantne supruge, odnosno buduće supruge. Ali samo ishrani. Znači jednom nedeljno možeš da jedeš šta god. Šta god, stvarno, i picu, palačinke, gibanice, uštipke, sve te zabranjene stvari, jel da? Da, ranije se probudim nedeljom, što mi je ušlo duže traje dan. I onda to. Ali to i jeste dobro, zato što telo je naviknuto 6 dana u nedelji vodi računa o ishrani i onda i ako unese nešto što je kaloričnije, to neće se odmah uhvatiti i zalepiti, jel da ne preteruje baš sa tim. Ana Marija Žujović već ima 2 imena, pa sad ako doda crtica Stanojević, jeste se dogovarali Ana Marija? Ana Marija Žujović Stanojević. Da, mislim da Ana Marija Žujović Stanojević, to je idealno. Šta ti misliš? Ana Marija Žujović Stanojević, ne, idealno je Ana Marija Stanojević. Znači, ipak da promenim. Tako. Aha, a ti kao odmah pristaješ, nema takmičenja. Pa nećeš da bez borbe da se predaš. Ne, mislim da je meni lakše kad se potpisujem da bude samo Ana Marija Stanojević, bez toga. Tako je, da. A dobro, kada bude došla ženska prinova, ako se to dogodi, da li će i ona imati 2 imena? Ne, ne, već smo smišljali. Da, znači, usaglasili ste se, ne morate da se takmičite, pa kažete, dobro, neka bude nerešeno, neka bude i moje i tvoje ime. Tu smo se složili, da. Yeah. Da, svi smo složili, ko će šta, ja želim više muško, on želi više žensko, ali vidjet ćemo, ko će pobediti. Bit će i ovdje, ono. Znaš čega sam se ja brinula? Znaš, kad ona pođe u Trstenik kod tvoje mame, a tako ima specifičan režim ishrane, je li tu bio problem kako će svekrvo da ugosti buduće snage? Ne, mama me je pitala, poslala mi je SMS, šta da vam spremim za klopu? Šta ja sam rekao, neka bude piletina. Eto, to znam da smemo da jedemo. Piletina na sve moguće načine spremila. Da. I salatu sa piletinom i grilovano. Da. Pošto vidim da ste lepi, srećni, zadovoljni i mladi, do večnosti i dalje, ja vam to i želim. Doći ćemo kada bude bila svadba, definitivno. A sada za sam kraj, da završimo na srećan način vašim receptom za srećan život. Recept za srećan život. Volite nekog i neka ne voli vas. Najbitnije je da se podržavate. Ono, to je ono zaista što možemo da preporučimo i ona i ja. I da se takmičite jedan protiv drugog. Da. Tako je to ono što vas održava. Jest. Dajete, zadajete sebi neke nove granice koje tako preskačete jer vas ta druga polovina prosto tera na to. Mm-hmm. I možda je to u stvari da ipak naš recept. Ipak sam kao takmičar pobedila. Jest. Vidjet ćemo. Kaži da sam da. Takmičenje nije završeno. Viktori, moram podignem nesku ruku. I tako, meni ne preostaje ništa drugo nego da ih ostavim da se dalje takmiče. Ana Marija Žujović i Vlada Stanojević, a Život u trendu ide dalje. Vidimo se sljedeći subot. Prijetno.